Tačka povratka je organizacija koja je most između srpskog društva i naše dijaspore, a ovo je naš podcast. U njemu ćete čuti priče naših ljudi koji žive u inostranstvu, naše dijaspore, međutim i naših povratnika i uspešnih individualaca i timova koji stvaraju u Srbiji. Naša današnja gošća je Sara Penđer, pravnica iz Beograda, koja je neko vreme tačne master studije provela u Budimpešti i prišla nam je tu jednu zanimljivi taj aspekt kako izgleda baviti se pravom u Srbiji, koja je specifično vezana za našu zemlju, opet nekako i raditi na internacionalnom tržištu, kako je to pripremati se za internacionalna takmičenja, biti deo neke internacionalne zajednice, opet baviti se tako nekom vrlo uskom profesijom koja je vezana samo za jednu teritoriju. Šta je za nju značio život u Budimpešti, šta je za nju značio povratak. Jedna priča o putu odlaska i putu povratka i šta to znači za karijeru jednog mladog čovjeka, konkretno što to znači za karijeru jedne pravnice. Nadam se da ćete uživati u ovom razgovoru kao što sam ja uživao, tako da poželimo dobrodošlici naše gošći Sari Penđer. Saro, dobrodošla. Hvala ti. Mi se sad poznajemo već neko vreme, upoznali smo se pre par meseci. Ali kako bi, pošto ne mogu setim kako si mi se predstavila tada, kako bi se predstavila ljudima koji prate podcast Tačka povratka? Ništa, Sara Penđer, po vokaciji advokat, odnosno advokatica, ne znam, ili treba da budemo rodno senzitivni, ne znam, nešto imam ambivalentan stav prema tome, da li, reči treba pretvarati u ženski oblik pošto poto i to je to. Ostalo sve će ljudi shvatiti kroz ovih 30 do 40 minuta našeg razgovora, pa neka sami izvedu zaključak. Gde radiš, koliko dugo se baviš advokaturom, pravom, odakle u stvari, počnemo da, odakle opće želja za pravom? Ja bih rekla desilo se. Znači, ja sam nekako od uvek znala da ću studirati, kad kažem od uvek, mislim na neki period, recimo srednje škole, kada se opredeljujemo gde ćemo i šta ćemo u narednom periodu života. I koliko se ja sećam, negde od 16. godine sam kao znala šta ćeš biti kad porasteš, advokat. I kao to je bilo to, nije tu onako bilo dileme. Nešto se na početku srednje škole lomila režija, onako, ali kad sam čula da taj posao onako iziskuje da ti zapravo tražiš lovu za svoje projekte sve vreme, sa tih 15 godina mi to nije delovalo, delovalo toliko uzbudljivo i stvarno to je nekako, čak i u toj srednjoj školi su svi kao znali, aha, ona ide na pravo, ja sam išla u filološku gimnaziju i ljudi su uglavnom želeli da upišu filološki fakultet posle toga, a meni je bilo odmah kao ne, filološki fakultet neću, ja ću ići na pravo. I moja profesorka filozofije je imala jedan, pa pod navodnicima, specijalan program za mene. Recimo, ona bi meni i jednom drugu iz odeljenja dala da mi spremamo Sokratovo suđenje. Znači, nije nas čak terala da onako učimo klasične lekcije, nego da spremamo Sokratovo suđenje. I eto tako, desilo se i tako ja završih na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu i 2013. godine sam položila pravosudni ispit, što je uslov da bi se uopšte bavio advokaturom. Nakon toga advokatski ispit, upisujem se u Advokatsku komoru Beograda i eto, znači, advokaturom se bavim, sad je neka osma godina. I s obzirom da je ovo podcast o pričama i povratnika i ljudi koji žive u inostranstvu, dosta često počinjemo i sa te strane. Kada se tebi, recimo, rodila neka prva želja? Sad sam te pitao kada ti se rodila želja za pravom, a tebi se to nekako desilo. Kada ti se rodila želja i da odeš u inostranstvo na neki period? Koliko ja sad mogu da se setim, to je negde bilo, recimo, baš oko tog spremanja pravosudnog ispita. Znači, ja sam bila poprilično tvrdoglava za vreme osnovnih studija i kada su pokušavali neki ljudi da me ubede da, recimo, ne bi bilo loše da odem za vreme tih osnovnih studija ili da odem na osnovne studije u inostranstvo, ne, bilo je ma kakvi, kao ja hoću ovde, ja hoću da studiram pravo, nema smisla da ja studiram pravo igde drugde, jer sa pravima si donekle ograničen, znači, na teritoriju gde studiraš, da kažemo pravno, da se izrazim, na sopstvenu jurisdikciju. Međutim, onda prosto ti se za vreme studiranja otvore neki horizonti. Ja sam radila jedno takmičenje iz međunarodne prodaje robe i međunarodne trgovinske arbitraže na četvrtoj godini studija i prvoj godini, odnosno jedinoj godini master studija, i tad onako
krećeš da upoznaješ ljude iz svoje branše i da iz svoje branša koji žive i rade u inostranstvu i prosto vidiš koliko postoji nekih mogućnosti da ti odeš i da živiš i da radiš u inostranstvu i kao pravnik. I nekako tu mi se onako rodila želja da ja negde krenem da se raspitujem u vezi sa tim master studijama. Međutim, ja sam želala prvo da završim, da kažem, administrativno sve ovde, znači da imam licenciranu profesiju u sopstvenoj zemlji, da uvek imam neku sigurnost da se vratim, pa posle da vidim gde i šta taj put u inostranstvo donese. Tako da ajde da kažemo da je to neki period zapravo mog pripravničkog staža pa do pravosudnog ispita, kada sam ja definitivno odlučila da ću da idem na master studiju u inostranstvu i da vidim prosto posle da li ću da ostajem ili ne. I to kad si rekla to prvo iskustvo, to je, mislim, suđenje u arbitraži, to je bilo, to su ti moot courtovi, je li tako? Jeste. I to je u Beču uvek ili uglavnom? Ovako, znači, takmičenje glavno se održava na dva fronta, jedno je u Beču, a jedno je u Hong Kongu. Hong Kong se održava, pa ja mislim, neke dve nedelje, znači pre Beča, sad malo ne možemo da se setimo, pošto je evo već treća godina da će u online formatu biti tog takmičenja, ali za Beč se zna, znači Beč se uvek završava četvrtak pre katoličkog Uskrsa i tih nedelju dana pre traje, tako da tim Beogradskog fakulteta do sada, ja mislim da je ovo neka 20. ili 21. generacija moot court takmičara, uvek ide obavezno u Beč, znači uvek učestvuje u tom na takmičenju u Beču. I ti si učestvovala na, to rekla si, četvrta godina i prva i jedina godina mastera, to je li da? To su dve godine da si ti učestvovala na tim takmičenjima ili to je sve pripremni proces koji traje toliko vremena? To je zapravo pripremni proces koji traje toliko vremena, znači kada su birali tim za takmičenje, ja sam bila četvrta godina, završavala sam četvrtu godinu, onda sam diplomirala, odmah sam upisala master studije na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu i prosto kao master student do nekog, pa, aprila meseca, tada je katolički Uskrs bio u aprilu, sam nastavila da budem učesnik tog takmičenja. I tu ti je zainteresovalo da se malo internacionalizuješ u tom nekom pogledu da odeš na master studije. I šta se dešava nakon završetka toga, nakon završetka studija, kada ti odlaziš u stvari u inostranstvo? Ja odlazim u inostranstvo 2015. godine. Znači, kao što sam sad bila rekla, moja neka tada želja je bila da, znači, administrativno ja završim sve što se može završiti u Srbiji, u smislu moje profesije, licence za profesiju kojom bih želala, odnosno poziv, ajde, da se izrazim precizno, advokatura je poziv, pozivom kojim sam želala da se bavim. Znači ja započinjem pripravnički staž u advokatskoj kancelariji u kojoj sada radim, zove se Stanković i partneri, i tu, znači, dve godine obavezan pripravnički staž, minimum, ako radite pripravnički staž u advokaturi, i nakon toga polažem pravosudni ispit i nakon toga krećem sa par meseci nakon toga krećem sa pripremama i sa aplikacijama za master studije, jer kao što verovatno većina slušalaca zna, to je, znači, proces aplikacija za kako za stipendije, tako i za same fakultete. I šta si odabrala, gde si odabrala da studiraš, da dođeš na master studije? Znači, na kraju je izbor pao bio na Centralnoevropski univerzitet u Budimpešti. Prosto u tom momentu od svih nekih opcija koje sam imala i svih univerziteta na koje sam bila primljena, ovo je bila najkomotnija opcija u smislu, da kažem, A, obrazovanja koje ja dobijam, B, znači, nekog usavršavanja koje dobijam i C, tog nekog finansijskog programa koji je taj univerzitet u tom momentu nudio. I kada sam, da kažem, stavila sve za i protiv od svih opcija, izbor je pao na Budimpeštu. Budimpešta je grad koji je dosta slične veličine kao i Beograd, ima neku dinamiku koja je isto tako pomalo posjeća, ima nekih sličnosti i paralele koje mogu da se povuku. Šta se tebi dešava ovako na nekom i ličnom i profesionalnom i u ovom momentu kada se seliš za Budimpeštu i koje su to neke promene? Šta su stvari koje si primetila i kod sebe i šta su ti sada, kada pogledaš nazad na te godine, nekako najveći dojmovi, najjače iskustva? Pre svega mislim da sam dobro odabrala period kada treba otići na master studije, zato što program koji sam ja radila, znači međunarodno privredno pravo, sad pokušavam, prevodim u glavi automatski sa engleskom international business law, je prosto program koji negde
zahteva, neću da kažem nužno zahteva, nije to uslov da se upiše, ali nekako je mnogo komotnije pratiti taj program ukoliko prethodno imate neko radno iskustvo. Tako da, pre svega, mislim da je to bio jako dobar period kada sam ja odabrala da odem na master studije. To je znači nakon ovoj dve godine koje si odradila ovde ili u tom nekom periodu? Znači dve godine pripravničkog plus recimo godinu i po posle, posle pravosudnog ispita, prosto neki... I tri godine iskustva nekog u praktičnoj primjeni, da kažemo. Ajde. Tako je, tri do četiri otprilike, sad ajde da ne mogu tačno da se setim, ali recimo da smo tu negde na tri do četiri godine, tako da mislim da je pre svega bio jako dobar period za to neko moje profesionalno sazrevanje. Drugo, perspektiva se promeni. Znači, master je skup kako nekog dodatnog znanja koje dobijete, ali tako i skup nekih kontakata koje ostvarite tamo, prosto to su zaista, kad se kaže onako, ljudi iz celog sveta i onda to nama onako vrlo hiperbolično deluje, a onda kada dođeš na to prvo predavanje, odnosno prvi onaj skup u tom najvećem amfiteatru gde prezentuju koliko ima ljudi iz kojih zemalja sveta i tako dalje, vidite da je to zaista su ljudi A, sa svih kontinenta, B, da su to ljudi iz, ja mislim da u mojoj generaciji bilo 112 zemalja sveta. Znači, to je više od 50% pokrivenosti. Tako da zaista taj neki varijetet ljudi je nešto nemerljivo. Drugo, ta perspektiva o kojoj sam pričala, prosto ugao gledanja kako na struku, a tako mogu i da kažem, izađem iz struke i na život se promeni. Meni je bilo recimo jako smešno prvih par dana kad sam krenula da učim. Sad vi kad radite u advokaturi imate taj neki program gde upisujete sate i ja sam sad došla na taj master onako naviknuta, znači na rad, već je to bilo 3-4 godine rada u nekom sistemu i sad ja učim nešto i kao sve tražim po onom ličnom kompjuteru taj softver gde ću da upišem sate i kao ne, ti si ponovo student, kao ne, sad mm-hmm. Ti znači ponovo si u školskoj klupi, ponovo sad kad kažem učim, to je zaista drugačiji sistem u odnosu na ono učenje na koje smo mi ovde navikli, opet drugačija perspektiva i kao ne, ovo se sada se ovo ne upisuje, nemaš, mm-hmm. Tako da to neko odvikavanje opet od tog poslovnog života je bilo jako zanimljivo i stvarno sa aspekta te neke jedne godine tog poslovnog sabatikala bih zaista svakome preporučila da ode i da prosto promeni sebi ugao na tih godinu dana. A šta su ti, recimo, to opet vrlo često se dešavaju i kulturološki šokovi kada se napusti iz Srbije, i vrlo često se dešavaju kulturološki šokovi prilikom povratka u Srbiju, mm-hmm. u zavisnosti i od lokacije na koje ili sa koje neko se vraća. Šta je tvoje, s obzirom da je to tako jedna uska tema, mislim, uska tema, ipak je to international business law, to je, ja kažem, relativno široka tema, ali opet je nekako, vi ste svi iz iste industrije, koliko su različita gledanja, ili gledišta tih ljudi, kažeš, 112 zemalja, sigurno je postalo neke različite tumačenje, šta su, ali ima tu nekih specifičnosti koje ti je delovalo, koje su bile možda nepremostive ili teško premostive ili zanimljive druge perspektive kada ste radili na nekim slučajevima, pa kao potpuno drugu vizuru ima neko koji ima potpuno drugačije lično iskustvo? Evo nešto što je meni, jedan primjer koji je meni prvo pao na pamet, nadam se nećeš zameriti što ću sad malo izaći, ne samo, znači Sluka. Ovo nije primjer koji je vezan možda usko za pravnu struku, ali prosto sa tog kulturološkog aspekta je recimo jedan od predmeta koji smo mi imali je predmet na kome su nas učili o drugačijoj poslovnoj kulturi u različitim zemljama, pa recimo kako u Japanu, kako u Singapuru, kako u Americi, kako da uzmeš vizit kartu, kako da je gledaš kad uzmeš od Japanca vizit kartu, da moraš da je pogledaš i onako dužno pažnju da posvetiš njoj, i rekao, zato mi je ovaj jedan primer pao na pamet koliko je drugačija bila perspektiva gledanja na samo, na sam čas i na profesora kao takvog, ljudi iz, znači, istočne i ljudi iz zapadne Evrope. Profesor jedan je držao predavanje i recimo da je predavanje bilo do 3:20. I sad bila je grupa ljudi, grupa studenata koji su bili iz Sjedinjenih Američkih Država i recimo da je bilo 3:22.
I jedan momak se javlja i kao profesor onako, a profesor je bio iz istočne Evrope, ajde, ovaj, nećemo ovaj, imenovati zemlju. Nikoga, da, imenovati ni zemlju, naravno ovo dajem samo kao jedan primer, bez ikakve ovaj, generalizacije, ali prosto meni je to ostavilo utisak drugačijeg neke kulture i vaspitanja i znači taj dečko iz Sjedinjenih Država je opomenuo profesora kao 3.22 je, kao vi nas držite na času. E sad ne znam da li se sećaš u osnovnoj školi smo mi bili zaista naučeni, ne možeš ti da prekineš profesora, profesor ako drži čas kao kakva sad prava, ne znam, na odmor i tako dalje, makar ja tako pamtim da nisi sad ti smeo da prekineš profesora u izlaganju, vrlo je nekulturno. I ovaj profesor je rekao, dobro, ok, kao ja ću sada završiti, neću vas više uznemiravati. I odjednom nastaje metež među ljudima, da kažem, iz istočnog dela sveta, govorim u odnosu na Srbiju, šta je istočno, šta je zapadno, i ovaj, oni kreću da pričaju među sobom da li bismo mi trebali neko pismo i peticiju da napišemo profesoru, da se mi izvinimo u njegovo ime što je on njega prekinuo i što je kao ovaj, kako se on sad usudio uopšte da prekini. Sad ja sam malo razmislila o tome, naročito u svetlu jednog drugog predmeta koji nam je opet jedna profesorka iz Amerike držala, kad kažem Amerike, mislim na Sjedinjene Američke Države, i kada nam je rekla, deco, kao, u stvari nije rekla deco, da nije, niko nije taj izraz children, to mi onako nesvesno koristimo, ovaj, kada nam je rekla, eto, ja ako se slučajno zaletim i probijem vreme za vaš odmor, molim vas me prekinute, evo tamo je sat, svi gledajte slobodno u sat. Prosto perspektiva, znači, ovog dečka je bila, aha, ja sam ovde došao na predavanje koje mi je rečeno će traje 40-45 minuta, nemojte me držati 46. i 7. i 8. minut, a perspektiva ovih drugih je bila, čekaj, kao, ovo je profesor, kao, ne, onako, da ne kažem dogma, ali kao, ne možemo prekinuti profesora, tako da je meni to jako ovaj, bilo zanimljivo iz tog nekog, s aspekta tog nekog poštovanja, mlađi, stariji, autoritet, neautoritet, i prosto sa aspekta tog nekog odnosa prema nečemu što je možda po društvenim normama autoritet. Ovaj. Ja se sećam, ja sam u srednjoj školi išao u Švajcarskoj i imali smo čas teorije znanja, u stvari filozofija, kao to je bilo nešto. I imali smo, tema je bila porodica i odnosi u okviru porodice. I sećam se da je bila diskusija u kojoj smo govorili muško-ženski odnosi u porodici. I na istom predmetu smo imali devojku, znači, ajde kažem, dosta nas iz te neke, ajde, zapadne kulture, kako god, ono, monogamna porodica, u smislu otac, majka, gde smo imali devojku iz Indije koja je ćerka, gde su ugovoreni brak roditelji, i njena vizura na brak, kao takav, kao instituciju, i imali smo dečka koji je iz Nigerije, čiji otac imao jednu bivšu i četiri sadašnje žene. On je na početku naše srednjoškolskog puta ima 33 braći i sestara, na završetku 37. Najstariji brat je imao 45, najmlađe dete imalo par meseci. I užasno je meni, recimo, to je meni bilo jako zanimljivo da ti, da vidiš da različiti ljudi brane svoje stavove i svoje neke, kako kažemo, kulturološke principe na potpuno jedan način na koji ne bi očekivao, na primjer. To pogotovo je bilo zanimljivo za ugovorene brakove, kao tipa devojka koja je odrasla u Švajcarskoj, je baš branila stav ugovorenog braka kao institucije, da kao je to potpuno okej. I to je bilo, recimo, meni, ti neki mali susreti tih kultura, meni je bilo užasno zanimljivo, zato te pitam kako to ljudi gledaju, pogotovo kada ste u profesiji na kraju dana, kada je to neka vaša tematika, pa kako to različito ljudi gledaju na temu. Isto kao iz iskustva i iskustva mnogih sa kojima pričam na ovom podcastu, dobar deo tog znanja i iskustava dolazi ne iz tog profesionalnog ili studentskog života, nego tog samostaljivanja i u novom pronalaska sebe u nekoj novoj sredini, u novom gradu, u novoj državi. Kako je tebi to izgledalo? Kako je tebi bilo, iako je Budimpešta relativno blizu i onda nikada možda nije bilo tog totalne separacije, ali kako iz tvog iskustva to izgledalo?
Jeste, lepo si primetio, Budimpešta je blizu, a ja sam se baš trudila tih godinu dana koliko god to bilo blizu i komodno. Ti sedneš u neki od onih mini kombija koji prevoze i ti si tu za nekih 4, 5, 6 sati, zavisno od granice. Ja sam se zaista trudila da se integrišem i asimilujem u taj život, znači život u Budimpešti, da ne jurim sad na svaki rođendan, svako slavlje, svako ovo, svako ono, jer kao nisam ja došla da se vraćam, nego sam došla da prosto vidim kako je tu. Tako da sam ja svega možda 3-4 puta otišla za Beograd, znači jednom za praznik, jednom zaista je bila jedna svadba koju nisam žela da propustim i jednom smo vodili grupu ljudi, znači jednom smo vodili, smo došli na Beogradski primut, znači u okviru ovog mut korta smo došli na Beogradski primut gde je bio i tim, znači sa mog fakulteta, tako da negde tu sam i njima bila neki, da kažem, kvazi domaćin. I jednom smo vodili imali smo jedan projekat gde smo vodili kolege i koleginice smo vodili na ekskurziju u Beograd, tako da zapravo dva puta sam ja došla više iz ovih nekih master profesionalnih razloga nego iz ličnih razloga, tako da to je prvo da sam se zaista trudila da se integrišem u sistem. E sad tu bih izdvojila, da kažem, dve perspektive. Jedno je perspektiva integracije u sam master program, u školu, u taj sistem, a drugo je perspektiva integracije u samu zemlju. Znači zemlju gde živiš. Tačno je da mi nismo bili, da kažem, totalno asimilovani, naročito mi koji smo živjeli u domu, jer je dom bio znači od Centralnoevropskog univerziteta, tako da tu negde sa tog logističkog aspekta nismo se susretali sa nekim izazovima s kojima su se susretali studenti koji su, recimo, morali da izneme stan. Znači ti prosto dolaziš na neko drugo tržište, dolaziš u Mađarsku, gde je jezik zaista specifičan. Iako sam čula od strane jedne devojke koja je filolog, da je 20% reči u srpskom i u mađarskom slično. I onda mi je tako neke reči prikazivala nisam mogla da verujem, ali ja to uopšte nisam primetila. Evo, iskreno da ti kažem, ono malo s mađarskim što sam imala dodira, nisam primetila da je sličan, ali eto, nađeš se u takvim nekim situacijama gde zaista moraš znakovnim jezicima da barataš, ne bi li nešto objasnio, recimo kupovina metro karata. Sećam se kad sam trebala na toj stanici gde smo kupovali, mi smo bili na dve autobuske stanice od poslednje metro stanice i svaki mesec smo kupovali tu neku kartu sa popustom i onda ti ona pogrešno obračuna, pa ti obračuna tri puta skuplju, pa ti sad nekako barataj, pa sad da li imaš internet, nemaš, pa pokazuješ na Google Translate, pa kako ćeš, šta ćeš, gde ćeš, recimo to mi je onako bilo ono pravo životno snalaženje, znači ti si sad u toj zemlji i svaki mesec treba da kupiš tu metro kartu, tako da se sećam te situacije kad bih onako čupala kosu svaki put kako ću sad da se snađem i da objasnim, jer to nisu svakodnevne, znači to su samo malte ne bile karte za internacionalne studente, nije bilo nešto sa čim su se i ti ljudi susretali svaki dan. E sad, što se tiče ove, da kažem, integracije u samu školu i sam sistem, meni je to zaista bilo nekako, onako, sem ovakvih nekih smešnih situacija poput toga da se ja zaista razvedem od toga da ja više nisam na poslu, nego sam sad na nekim studijama, zaista mi je bilo kao neki onako paralelni svet. Znači, ja sam iz Beograda i živela sam kod roditelja za vreme studija, tako da nažalost nisam imala priliku da osetim taj studentski život do kraja u Beogradu, kao što su naše kolege i koleginice imale priliku koji su živele u domovima, tako da je sve to meni bilo jako interesantno. Ti tamo nikada nisi sam, vi ste zaista kao jedna velika porodica, mi smo imali jednu divnu baštu, pa ti siđeš i uvek ćeš da sretneš nekoga, da li igra bilijar, da li igra mini futbal. Zaista onako osjećala sam se kao da si na nekom produženom raspustu. Mislim, kad kažem produženi raspust, da mi ljudi ne shvate pogrešno, tu se zaista jako mnogo, zaista se dosta čita, dosta se ulože vremena na master studija, da, radi se, ali to slobodno vreme, kao kad smo, ne znam, išli na more, pa onda ti daju pare za te žetone i ti kao siđeš dole, igrate karte, igrate Pictionary, one, jao, to smo besomučno igrali, naročito u tim sezonama kad su bile teze, kad su bile ispiti, to se zaista onako arčilo do maksimuma. Da, ja sam isto tako u internatu živeo 3 od 4 godine svoje srednje škole, tako da znam kako to izgleda kada se to stvori, taj osjećaj zajednice.
A u Budimpešti sam živio 6 meseci, tu sam prvi posao ikad koji sam dobio sam ga u Budimpešti, tako da je meni Budimpešta je ekstremno drag grad i mislim da je super grad ako si mlad, ako voliš ono, da se družiš, ako voliš da izlaziš, Budimpešta je isto slično opet tu kao Beograd, mesto na kome možeš da pronađeš stvarno svašta od zabave i od zanimljivih ljudi, vrlo jedan internacionalan grad. Ali kako izgledala, mislim, kada si se vratila u Beograd, kako je izgledala Sara pre i Sara posle tog programa, što od programa, što od tog nekog samostalnog života, koje su to stvari kada si se vratila u Srbiju da si osetila da su drugačije? Ja moram da priznam vrlo iskreno da ja kada sam se vratila malo sam bila zbunjena. Kao šta ćemo sad? Mm-hmm. Znaš, kao onako, otišli smo na master, sve kao, gde šta sad? Ja sam odmah posle, znači, tog mastera otišla u Pariz na jedan tronedeljni program jedne akademije za arbitražno pravo i moram da priznam da je to dosta doprinelo tom nekom prolongiranju, da kažem, tog studentskog ili kvazi studentskog života. E, onda kad sam se vratila u, da kažem, Beograd i kad je prošao taj neki period prilagođavanja opet, kao nekako sve je bilo isto, a ništa nije isto. To je možda najpribližnije kako mogu da opišem taj povratnički život i kad sam izašla iz tog kao nekog kontempliranja, mm-hmm. kao šta ćemo sada i šta dalje, ako mogu da opišem u jednoj reči onako kako se osjeća jedan povratnik sa master studija koji nije ostao da radi i koji nema to, da kažem, radno iskustvo u inostranstvu, nekako se osjećaš sigurnije u ono što imaš što imaš tamo gde jesi, eto. To je dosta često je bilo komentar mnogi da to, ta neka vrsta s jedne strane malo blage izgubljenosti prilikom povratka, ali meni je zanimljivo da povežemo neke stvari koje si rekla na početku, a to je ta multikulturalnost i ta, kažemo, je stvarno ceo svet na jednom mestu. I to su pretpostavljam kontakti koji su mnogi od njih su ti ostali prijatelji, neki poznanici, neki profesionalni kontakti. Kako sada vidiš, s obzirom da radiš ovde u Beogradu i imaš prijatelje svuda po svetu, da li misliš da je rad iz Beograda sada u tvom poslu prednost ili mana? Kako sebe nekako možda, ajde, porediš, kotiraš, rangiraš sa tim ljudima sa kojima si taj Pictionary igrala besomučno za vreme ono ispita i to? Ja mislim da si uvek u prednosti sam sa sobom. Znači, sve zavisi kako gledaš, kako na što gledaš. Uvek možemo na svaku stvar gledati sa aspekta da je nešto prednost ili da je mana. Sve zavisi kako prihvatiš. Samo treba iskoristiti sve što ti život pruža da bude tvoja sopstvena prednost. Znači, ovo što si lepo primetio, da je to jedan, da kažem, varijetet kontakata. Evo, na primjer, mi imamo neku Facebook grupu na kojoj se i dan danas dopisujemo i to je ostalo kao Facebook Messenger grupa. Uglavnom su svi, vidi se da sam bila kad pre 7 godina počela, pre 6 završila, to je tada bilo aktualno, jer su se tada i dalje više kompjuteri koristili, sad zaista svi više telefone koristimo. Činjenica, recimo, da ti imaš neki problem, ne znam, sa pravom engleske, treba ti neki sitan savet, kao da ti imaš koga da kontaktiraš, imaš neki veliki projekat gde ti treba neki kooperant u Kazahstanu, opet imaš koga da kontaktiraš, treba ti informacija, neko ide u Kirgistan na svadbu, treba mu informacija šta može da obiđe. Je dobar poklon. Šta je dobar poklon, bravo. To je ono sa tog kulturološkog aspekta sa kojim smo i počeli. Tako da, sve to treba iskoristiti kao neku svoju komparativnu prednost, a u odnosu na, da kažem, sam rad i neka iskustva ljudi sa mog mastera i mog, nekako nikada, stvarno ja nisam gledala na to da smo mi negde, da kažem, oštećeni ovde ili uskraćeni za bilo šta, prosto mislim da
svaka zemlja i svako podneblje pruža jednu plejadu mogućnosti, samo je na nama kako ćemo to da iskoristimo. Neki miks koji bih ja možda savjetovala, što ja nisam uradila, je taj da se proba, znači da se ode na neke prakse u inostranstvu, što postoji mogućnosti i sa pravom i sa mnogim drugim profesijama, i prosto da se vidi šta tebi prija. Mene u datom momentu to nije vuklo, ili se tako opet desilo kao i cela moja karijera, ali prosto mislim da na svakom podneblju, gde god da si, da treba iskoristiti maksimalno ono što ti to podneblje pruža. To je ono kao kad idemo na put i kao jedeš lokalnu hranu, znači hajde, when in Rome act as Romans do, ali kao kad si gde god da si, trudi se, ili ono što sam rekla za Budimpeštu, tamo sam bila, kao ja ću da provodim vreme tamo, neću sad svako malo da jurim kao za Beograd, misleći da ovde nešto propuštam. Prosto videću kako je tamo. Tako da je moja neki, možda sam dala suviše generalan odgovor, ali negde to je moje generalno gledanje na stvari, ne samo u ovom. Jasno. Mi smo se zapravo upoznali u avionu za New York, kada smo išli na Serbian Philanthropic Gala veče. I što si ti išla? Dobro pitanje. Išla sam zato što sam čula da je Amerika otvorena. Eto. Aha, dobro. I tu smo, evo, okej. Okay. I kako ti u stvari je bilo? Bila si inače na nekom susretu da je bila neka naša dijaspora, ti si u nekom trenutku bila dijaspora. Kako je tvoje iskustvo sa tog događaja bilo? Ajde, čisto, kako si se provela? Ceo New York je meni bio fantastično iskustvo. Ja sam na taj Serbian Philanthropic Gala otišla zato što sam znala neke ljude iz organizacije, i cijela priča mi je, ja se inače, da kažem, bavim humanitarnim radom još od studentskih dana u okviru prve studentske humanitarne fondacije Osmeh na dar, koja je registrovana 2009. godine kao fondacija. Su osnivači su studenti Pravnog fakulteta i Pravni fakultet Univerziteta u Beogradu, a sama akcija je započela još 2006. godine. Evo sada smo završili 16. akciju podele tradicionalne novogodišnje akcije podele paketića, tako da se meni uvek negde na humanitarni rad mi se radar palio. E sad, činjenica da još znam neke ljude iz organizacije mi je bio dodatni podstrek, kao hajde da odem tamo da vidim da vidim kako ljudi to tamo rade, kako to funkcioniše, kako se ta naša dijaspora, ja zaista verujem da postoji veliki potencijal u našoj dijaspori, ne samo zbog toga što je ona brojčano velika, nego opet da treba iskoristiti to kao neku prednost, ne samo da lamentiramo nad time koliko je ljudi otišlo iz Srbije, da li je statistika ovakva ili onakva, da li mladi beže, da li je odliv mozgova, odliv kapitala, nego hajde da uradimo nešto, da vidimo na koji način najbolje u onom najpozitivnijem smislu može da se iskoristi dijaspora, kao naročito u eri digitalizacije, kao veza nas ovde i njih tamo. I sad ovo što sam rekla, kao kad sam čula sam da je Amerika otvorena, kad su meni rekli kao Serbian Philanthropic Gala, preko čekaj, to je događaj, 300-400 ljudi, kako to? Ma kao ne, evo, mere su u Americi takve da može. Aha, reku dobro, i onda sve ovo što sam rekla, sam, da kažem, stavila na papir i kao hajde da odem, hajde da vidim. I zaista to nije bila samo Serbian Philanthropic Gala, nego je to bio ceo paket aranžman događaja koji smo mi imali taj vikend. Znači, ja ulazim u taj avion, krećem sama, upoznajem tebe, Aleksandra, Peđu, Nemanju, krećemo da pričamo o tački povratka, šta tačka povratka radi, mene to jako interesuje, i onako zainteresovala me tema. Zaista mi je delovao projekat kao nešto egzaktno što zaista pomaže ljudima, i to je znači bio Serbian Philanthropic Gala, bilo je vaš događaj u njujorškoj kafani i posle premijera filma Toma u bioskopu u Njujorku. I zaista tu, te da kažem, 90% gostiju su bili ljudi iz dijaspore. Znači, malo je bilo nas koji smo seli u avion da odemo, i zaista mi je bilo fantastična energija se osjećala, znači tih ljudi koji su se ujedinili, ne samo te večeri, jer to je samo ono što vidimo, veliki je rad iza toga, zarad cilja pomoći nekom projektu, nekom čoveku, nečemu. Na konkretno tom IT bootcampu.
da, da se napravi praktično sekundarna edukacija za ljude koji žele da rade prekvalifikaciju u IT-u, što je super prilika za ljude ovaj, koji sada hoće da, da kažem, imaju drugu karijeru. I tad smo pričali o podcastu Tačka povratka i evo sada, pošto znam da si nešto i pogledala par epizoda, kako je sada biti u ovoj u fotelji? E, odlično, ja sam očekivala da je mnogo verovatno, zato što znam kao da nije live, pa ovaj, da nije uživo, pardon, trudim se da ne koristim, ovaj, svi koristimo, nažalost, ovaj, da kažem, pa čak to nisu ni anglicizmi, nego ovo bukvalno na ovaj, bukvalno ali vidi, nije live, ali sve iz reč. One take-a, tako da to što snimiš, to je to. Jel da, pa znam, da, znam, rekli ste mi da nema katovanja na čistom srpskom odnosu. Da, da, da. Ovaj, ne znam, odlično, onako kao da smo na nekoj kafi i sad mi ovaj, u stvari da nemamo kafu, imamo vodu, ali kao da ovo neće, kao da se ne snima. Da. Eto, takav je osjećaj. Ali ajde da se vratimo na temu, bilo baš mi zanimalo da te pitam ovako, kao pošto smo sada pričali o podcastu i drugim stvarima, i baš mi zanimalo šta misliš o tom događaju i celo to, i mislim da to stvarno, moje lično mišljenje je da to je jedan od najboljih, ako ne i najbolji događaj koji je naša dijaspora organizovala, samo organizovala kao takva i, ovaj, i ono, uspela za jedan super razlog da na jednom super nivou organizuje super događaj. Stvarno je bilo ono, stvarno na nivou. Mislim da stvarno svaka čast celoj organizacijoj ekipi koja u tome učestvovala i mislim da će to biti u, još u narednim godinama kada bude još medijski popraćen, je baš onako jedan događaj koji je stvarno odličan. Ali da se vratimo s te strane na temu, i da li bi ponovo otišla? U Njujork? Ne, u inostranstvo. Aha. Da živiš i radiš. Ja, da. Daj neko lakše pitanje. Imam ih ja još par tu, ono kao koji su rezervisane za, ono imamo neki par pitanja koje postavljamo svim gostima, ali sad kao ono, da ti se, ne znam, sad ukaže neka prilika da na 2 godine odeš London. Imaš 12 minuta da odlučiš. Da, ovo su ona pitanja iz Venove zbirke iz matematike pa sa zvezdicom. I to je za ono, Arhimedesovu školu. Kako je bilo? Šta je gut feeling? Šta je neki taj osjećaj? Ne, da? Da. Dobro. Da. Dobro, to je to. Evo, ali, evo recimo, mogu da ti postavim i ta neka pitanja, ti možeš nešto dodatno da elaboriraš ako želiš na to da li bi otišao ili ne. Ali imamo pitanje koje postavljamo svim gostima, to je koju knjigu si najviše puta poklonila nekome? Koju knjigu sam najviše puta poklonila nekome? Ili ja mogu da ti kažem i drugo pitanje, pa da onda da biraš koje ćeš prvo da odgovoriš, a to je da imaš neki magični štapić kojim promeniš jednu stvar u Srbiji, u društvu, bilo šta što te ono iritira, i sutra to prihvate svi kao normu, kao najnormalnije, šta bi ta stvar bila? Ajde ti se vratim na knjigu. Ne mogu da ti odgovorim na ovo pitanje zato što ja poklone ne poklanjam generično. Mm-hmm. Znači ja poklone vrlo lično, lično biram. Mogu da ti kažem pisca koga sam više puta poklanjala, to je Frederik Begbede, francuski pisac. Što se tiče magičnog štapića i šta bih u Srbiji promenila jednu stvar... Efikasnija administracija. Od svih stvari to je, dobro. Efikasnija administracija. Vidi, kažu da treba da kažeš ono što ti prvo... padne na pamet. Prvo padne na pamet. To je ono što mi je zaista prvo palo, prvo palo na pamet. Ne naravno u svim sektorima. Postoje neki sektori gde administracija zaista odlično funkcioniše, ali postoje neki sektori gde ja vidim da ima, da kažem, prostora za napred. Jasno. I evo za kraj, ono što mi nekako još na početku si sednulo kao pitanje, teo sam da ga ostavim baš za sami kraj. Znam dosta ljudi koji su išli na različite mood courtove. Znam da je to nekako velika stvar u kojem dolazi do toga da se ljudi tu internacionalizuju donekle. S druge strane, znam da postoji ta neka percepcija da kao ako se baviš pravom, da si na oko vrlo ograničen time gde, šta i kako možeš
dalje profesionalno da napreduješ. Sad, neko ko je, na primjer, ima 20 godina u nekoj poziciji u kojoj si ti bila za vreme svojih studija, šta je neki kao neki postrek, šta je neki dalji put ili neki savet ili nešto što bi rekla nekome u toj poziciji u kojoj si ti bila, kako da razmišlja o tome kao cirkularni migrant, kako da pronađe svoj put da ode ili da se vrati ili da jednostavno, sad nam se ne razume šta je moje pitanje, ali to je onako, kako iz tako neke na oko ograničene industrije ili sfere ili pravce ili profesije poziva da bude nekako deo jednog tako nekog cirkularnog pokreta. Jeste, to si lepo primetio da negde je možda ograničenija naša profesija u odnosu na neke druge profesije. Prvo što bih savjetovala je tokom samih studija, osnovnih studija, bilo da su oni ovde, bilo da su u inostranstvu, birajte projekte i programe koji su van nastavne aktivnosti. Da li to bio studentski parlament, humanitarni rad, moot court jedan, nije moot court koji sam ja radila, nije jedini, postoji više, više moot courtova, postoje takmičenja, case study, birajte i gledajte da birate one internacionalizovane u smislu da pružuju mogućnost recimo da se ode na neko takmičenje ili neki susret van van matične zemlje. Budite aktivni u raznim asocijacijama, znači ne samo za vreme studija, nego i nakon završenih studija u postoji varijetet asocijacija za, naročito za mlade, probajte. Znači, dok ne probaš, ne možeš da znaš. Raznolikost i raznovrsnost je nešto na čemu zaista dosta, evo ja mogu da govorim iz perspektive advokatske kancelarije, jer to tržište najbolje poznajem, ali zaista se ceni u dosta advokatskih kancelarija, postoje projekti koji nisu usko vezani, znači za samo pravo, ne znam, francuske, engleske, švedske i tako dalje, postoje internacionalni slučajevi, postoje internacionalna pravila, mi uglavnom vezujemo projekte za, ne znam, UN i tako dalje, postoje i u našoj u našoj branši postoje međunarodni projekti koji i međunarodni slučajevi koji pružaju pružaju mogućnost, postoje međunarodne institucije, postoje prakse u međunarodnim institucijama, prosto i digitalizaciju samu treba iskoristiti za to pružanje za te informacije koje možemo da dobijemo o svemu tome što zaista sada jeste u neku ruku olakšano u odnosu na to kako je bilo ranije, ali da kažem za sam kraj, savet sa tim u vezi, pravite uvek razliku između informacije i znanja. Nije svaka informacija znanje, ali svako znanje jeste informacija, tako da tu negde napravite razliku. Saro, hvala ti što si bila gost Tačke povratka i nadam se da se vidimo sledeći put mnogo pre one gale na koje ćemo verovatno isto zajedno dobiti sledeće godine. To je ove godine sad već. I hvala ti što si prvi podcast koji je snimljen u 2022. godini. Hvala tebi, hvala tvojim kolegama Urošu i Aleksandru i stvarno svaka čast za ono što radite i samo napred, moju punu podršku imate i hvala tako puno. Da odgovor je da, vidjet ćemo se. Hvala puno.